trenutno telefona ima mali SE, tako da vidjet ćemo šta možemo s njim da uradimo. Što se tiče light opreme, koristit ću Neuver H48B. U setu idu dva komada, ali koristit ću samo jedan. Mene tiče, mislim da je SE prošao. A prošao bi većina telefona. Danas su napravljeni da snimaju odlično, imaju super kamere. Još ako imate neku rasvetu, bar minimalnu, možete da napravite super rezultat. Tako da, što se mene tiče, vlogovanjem, bilo šta, mislim, snimanjem bilo kakvih klipova s telefonom, može. Nisam očekivao ovaj rezultat sa color checkerom i sa telefonom, tako da zaista sam iznenađen.